Kada primenjeni umetnik stvara, odnosno dizajner, on osim tog nekog svog vlastitog ugođaja koji jeste polazna osnova i motiv njegovog stvaralaštva, mora da ima na umu činjenicu da svaki stvaralački proces postaje kompletan i svrsishodan u onom momentu kada postane dvosmeran. Znači, kada ono što je on emitovao stigne do onoga kome je namenjeno, bude prihvaćeno i na taj način se zapravo vrati onome koga je poslao. Tu dolazi do te neke interakcije koja zaokružuje celu priču. Mi koji delujemo u ovom domenu, imamo i često vodimo bitke sa neukusom, sa neznanjem ili inercijom, dolazimo do problema, odnosno često upadamo u zamke. Da li konzumentu pružiti ono što on želi da čuje i vidi ili mu, i na taj način sebi osigurati uspeh, ili mu ponuditi nešto drugačije. Ovde se sada i ovo oslanja malo upravo na priču direktora Bojana Panotovića. To je klizav teren i dizajneri su večito u tom nekom pokušaju da balansiraju između sopstvenih afiniteta i onoga što se od njih očekuje. Tokom prilikom prošlogodišnjeg jazz festivala ja sam postojala je ta interakcija i emocija koju sam ja pokušala da prenesem na publiku je, ja mislim, vraćena. I to jeste najveća satisfakcija za dizajnera, kad ta potvrda da je njegovo delo uspelo da ostvari komunikaciju sa publikom, da postoje ljudi koji su shvatili poruku, prepoznali ili je samo osetili. A podsjetit ću vas, vizualni identitet prošlogodišnjeg festivala je bio dosta apstraktan i uopšte, uprko s tim vedrim živim bojama, nije bio namenjen možda nekim širokoj populaciji. Šta to govori? Govori da Novi Sad ipak ima veoma kultivisanu publiku i to je, ja mislim, nešto zbog čega svi treba da budemo zadovoljni. Zašto pričam sad o tom prošlogodišnjem? Zato što je ove godine vizualni identitet u potpuno drugom pravcu rađen. Pokušala sam da dam neko rešenje koje možda nije svojstveno potpuno mom ličnom izrazu, a ovo rešenje je malo više narativno, deskriptivno, zavodljivo. Nadam se da nije zalutalo tamo gde ne bi trebalo. A osnovna ideja i namera mi je bila da pokušam da predstavim suštinu džeza sa što manje elemenata, a tako da bude jasna poruka i široko shvaćena. Mislim, to jeste inače pitanje koje ja svake godine postavljam sebi, kako to postići. Eto, ove godine ono na čemu sam insistirala upravo jeste taj neki sklad suprotnosti, kontrasta, harmonija kontrasta koju džez poseduje, sama džez muzika, zato što džez jeste i energičan i smirujući i poletan i opuštajući i hot and cool. I tako smo eto došli do tih simbola, sinonima. Sinonime sam našla u tim elementima koje ne treba da objašnjavam posebno.